E sad, iskoristi vas, koliko godina ste u turizmu? Pa, ne sam da vam kažem, ja imam 39 godina, evo 30 godina se bavim kao mali dečko, ali sam počeo da radim u porodičnoj kafani, otac mi nije štedio, nego me je ubacio kad sam ovaj bio... Znate kako se deca uče da pivaju? Treći razred, da ostane što... Baca se u vodu da bi se naučio. Tako, mi imamo porodični restoran u Vrnjačkoj Banji koji dan danas radi, lepo privređuje. I ja sam bio, kad je otac otvorio kafanu, ubacio me, radim, menim pepeljar i tako dalje i odatle datire moji početci. Banjac mi je rekao da ste divan, dobar, mlad, vredan dečko. Hvala na lepo reći.